Ovde postereriu. Na pravičem atmosferu. Da se čuje čak do Utrehta. To je mesto u Holandiji gde živi Branimir Ruke. Da li nas čuje Brana? Javi se Branimire! Sada Ilija, evo moja! Kako sam rođen, gdje to? Zašto smo došli da ovdje živimo? Mogu naučiti bilo što? Ne znajući više ko će biti pomalo. To što sam bio do sad, crna zemlja pokriva mene. To što mi bio nebo zna, bolja meni je. Zaljubio se u ljubioj, to je to. Imao srećem dobio što bih tražio. Ali ko je ona ili ko sam ja? Kako se to nije to što sam bio na sad, crna zemlja pokriva mene. To što bi bio nebo zna, voljela me nije, nijedna. Johnny! Ilija daje eko! Johnny! Prijatelji moji, kad ode devojka na koju put, pa sam oči. I tako redom dan za danom, najavni mesim nas gitarom. Naravno neko uvijek dođe, da me čuje, makar i krado. Ništa mi nije važno, našao sam dobar bend. Ja bih samo da sviram, da se otkačim i to je sve. A ništa mi nije važno, našao sam dobar bend. Ja bih samo da sviram, da se otkačim i to je sve. A šta da radim, kad odu prijatelji moji, kad ode devojka na koju sam oči, a boja kaže. I ljudi stranu pričaju, zašto si nervozan? I ljudi samo govore, ne budi tako grozan. Ljudske uste šapuću, šunjaj se pri kradi. Izbegaj nevolje, skinut će ti glavu. Ništa mi nije važno, našao sam dobar bend. Ja bih samo da sviram, da se otkačim i to je sve. A ništa mi nije važno, našao sam dobar bend. Ja bih samo da sviram, da se otkačim i to je sve. Da se otkačim i to je sve. Da se otkačim i to je sve.